U 24. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Razgovor sa trenerima beogradskog Wild Star. Mentalni trener tenisera Ljubica Jovanović govori o tome šta sve obuhvata mentalni trening, kada treba početi sa treninzima i koliko često i do kada ih treba raditi. Pregled nedelje domaći turnir. Intervju sa vlasnikom TK Harom i teniskim trenerom Ivanom Petkovićem. Jedan od najboljih malih tenisera Teniske akademije Živković do 10 godina Luka Stanković, dobitnik je vidovdanske nagrade grada Niša. Pregled nedelje, međunarodni turnir. Kondicioni trening u TK Drill pod nadzorom kondicionog trenera Nemanje Đorđevića. Razgovor sa predsednikom Pančevačkog TK Dinamo Mladenom Vukovićem. Evo da vam iskreno kažem, jako sam zadovoljan. Dobre su rezultate napravili ovog leta, ove sezone. Nadam se da će nastaviti tako u zimskoj sezoni sledeće godine. To ne bi uspeo sam, da mi nisu tu moji mlađi pomoćnici, moji bivši igrači kao sad budući i sadašnji treneri. Sad ćemo malo njih da mučimo s pitanjima. Koji su doprineli i oni tim rezultatima. A što se rezultata svih tiče i ovih svega, idemo napred, pa idemo dalje. Da, ja ću i decu pitati ovaj detaljno, da, znam da, da i na ekipnom prvenstvu da. i na pojedinačnih da. Rezultata imali, ima odlične. Da, imali smo dosta uspeha i na ekipnom prvenstvu, i jednom i drugom, i regionalnom i saveznom, i na pojedinačnim rezultatima, tako da ne bi sad imenao nikog toliko, tu su, mislim, vidjet ćete, razgovarat ćete sa njima, tako da, svi su dobri, ne mogu nikoga da kažemo, da istaknem toliko u jednoj priči. Najveći rezultat, opet da kažemo, koji do 12 godina je Mihaljević Tara napravila. Ona je bila druga i na saveznom i na regionalnom, da, mastersu regionalnom i saveznom. Ona je napravila, da kažem, do 12 godina jako dobar rezultat. Drugi, da, i na prvim kategorijama je bila odlična, da. Finala ima. Ovi ostali su, znači, Miliš Teodora i Miščević Maj, Dimitrijević Kristina, što se tiče, znači, evo sad je kod nas i Gali Noa, oni su stvarno napravili dobre rezultate, tako da, mislim, opet kažem, ne izdvajam nikoga, stvarno su dobro, pravimo dobru ekipu, što se tiče ženskog tenisa. Što se tiče muškog tenisa, evo sad imamo Vladu Jankanja, koji je tu stalno kod nas. On je isto imao i jest, finala da, i titulu. Da, imao i od toga. Tu je došao nam Andrej, došao nam je Vuk, došao nam je Relja, to je Lazar, isto Nikolić, oni su svi tu, da kažemo, neki koji grade tu ekipu i tako dalje. Tako da je sad predstoji muška ekipa malo da napravi takav, da i da napravi dobar rezultat kao što je ženska ekipa. Da, pitam, vidio sam da si bio, da si putovao sa devojčicama u Čačak. Pa kako je to bilo? Išli se autobusom? Išli smo autobusom kao tim, bilo mi je super. Znači, jesu slušali? Jesu, kako nisu, bili smo baš tim. Prošli smo prvo kolo, drugo, malo lošije smo odigrali, ali nema veze, držali smo se zajedno, to je bitno. Aha, ja sam isto bio tamo, video sam da navijaju jedno za drugi. Tako je, bodrile su se lepo, jako sam zadovoljan. Jel misliš da je to, kako bi rekao, timsko takmičenje njima znači u nekom pogledu da je to nešto novo za njih? Pa može se reći da jeste. Može da im bude neki podstrek da napreduju i na individualnom planu. Tako je, može. M kao osoba, M kao tim, jer vuku jedna drugo. To je jako bitno. Znači, ja sam stvarno zadovoljan kako su se one ponašale tamo. Slušale su me, slušale su jedna drugom. Da, znači baš kao tim. Baš kao tim, da. Hvala ti. Ništa. Rastko, reci, da li postoji određena grupa s kojom ti radiš ili onako se vi menjate sa decom? Menjamo se, jednom radi Luka, drugi put Nemanja, dobro, doduše Nemanja ima svoje igrače, ali doduše ja i Luka najviše se menjamo, to je par devojčica i
muška ekipa sad manja, aha, zato što Nemanja ima dva igrača, ali dobro, tako da ono. Reci mi, ti si se opredelio za trenerski posao i ovaj, nalaziš li sebe u tome? Da li, kako ovaj, ne, kako da, ne. Da, da. Pa u tenisu sam već 10 godina, uh-huh, tako da to mi kao je struka. To, da, kao igrač, sad kao trener. Uh-huh. Studiram DIF, tako, aha, da mi to dosta pomaže oko ovog posla. Sada i u praksi možeš da ispitaš te teorijska da, neka znanja. Tako je. A kako tako oni, ovaj, da li nailaziš na, da li ovaj, si zadovoljan njihovim napretkom i tako kako slušaju? Od dece? Da, da, da. Igrača? Da, da. Naravno, naravno, kako ne. Što više slušaju, to je bolji rezultat, kako ja kažem. Da, da, da. Tako da vidim napredak, do duše, bili, kad smo krenuli da radimo sa njima, po meni su oni baš napredovali. Mm-hmm. Sad, da li grešim, ne znam, ali dobre, tako ja vidim. Vidjet će se i na turnirima tako. Tako, turnir je pokazatelj toga. Da, da, da. E, hvala, hvala ti. Luka, da, da, isto je pitanje otprilike i za tebe. Ovaj, ti si se takođe opredelio za trenersku karijeru, da si se bavio tenisom. Da, bio sam takmičar do svoje 18. godine. Sada sam postao trener, radim sa ovom decom i sa muškom i sa ženskom grupom, najviše pojedinačno, oni se trude, uporni su, mi pokušamo da izvučemo iz njih nasilje. Jel misliš da to što ste vi, kako bi rekao, mladi treneri, da je to njima nije neki hendikep, nego im je možda i ovako zanimljivo što niste predali kod njih po godinama? Nismo mi toliko baš stari od njih i po igri smo tu negde igrali taj sličan tenis kao i oni, mm-hmm, pre nekih 5 godina i onda možemo u tome da im pomognemo. I dosta. Da, vama je poznato sve šta im kroz šta prolaze. Danas ću vam dati odgovor na neka vaša najčešća pitanja. Jedno od njih jeste šta sve to obuhvata teniski mentalni trening, zatim kada treba početi, kada dete treba početi sa mentalnim treninzima, koliko često i do kada treba ići na mentalne pripreme. Mentalni trening treba biti sastavni deo treninga svakog tenisera, odnosno teniserke. Tako da sa mentalnim treninzima treba početi od samog početka detetove teniske karijere. Praksa je pokazala da najčešće igrači, odnosno igrači se započinju sa mentalnim pripremama od neke 10. 11. godine, što je okej, jer to je period pre puberteta ili na samom početku puberteta. Međutim, ukoliko je takmičarski deo, ukoliko ste počeli sa takmičenjima ranije, a najčešće jeste slučaj da ste počeli ranije, onda treba postepeno da uvodite i mentalnu pripremu čim počnete takmičarski deo. Ukoliko pak se stariji, odnosno vaše djece su starije i imaju 14, 15, 16 godina, nikada nije kasno da počne djece da razvijaju i mentalnu stranu tenisa. Koliko često treba ići na mentalne treninge? Pa sve zavisi od potrebe i od godina. Mlađa djeca od 10 godina je ok jednom, dva put mesečno, znači po potrebi, pred turnir, dok od 10. 11. godine vrlo je važan kontinuirani rad, i jednom nedeljno jeste optimalan period kada treba ići na mentalni trening, plus mentalna priprema pred meč i analiza meča. Do kada treba ići na mentalne pripreme? Da vam kažem nešto. Mentalne veštine su sastavni deo svakog igrača. Mentalne veštine su sistematične, kompleksne i nadograđuju se. To je jedan dugotrajan proces koji zapravo formira igrača. Koliko traje teniska karijera, toliko treba i teniser, teniserka da razvijaju svoje mentalne vještine. Što znači da do kraja teniske karijere treba da razvijate i svoju mentalnu snagu. E sad, šta je to sve što se radi na mentalnim treninzima? Šta sve obuhvata teniska mentalna priprema? Obuhvata dva glavna zadatka. Prvi zadatak jeste rad na mentalnom, na psihološkom stanju, stavu igrača. I drugi zadatak jeste specijalna teniska priprema. Šta sve objedinjava i šta se sve nalazi u okviru tih zadataka
imat ćete prilike ekskluzivno i premijerno da pročitate u vidu bloga na sajtu malih igrača, tako da u narednim, možda već i sutra, u narednim danima očekujte detaljnije šta sve obuhvata teniska mentalna priprema. Sandra Đokić i Jovan Bjelobrk su pobednici Open Shida do 12 godina u TK Sol 022. Stela Đimović i Mihajlo Nikić su osvojili drugo mesto. Nađa Nonković je pobednica Mastersa Teniskog saveza Beograda za devojke do 16 godina, druga je Ana Marija Kovačević. Veljko Cvetković i Natalija Nikolić su pobednici Open Niša do 14 godina u TK Kostić. Drugo mesto su osvojili Petar Ćertić i Arina Arifulina. Aleksa Ranđelović i Andreja Marjanović bili su najbolji na Open Niša narandžastog nivoa u TK Taž. Veljko Đorđević i Aleksandra Stojanović su osvojili drugo mesto. Ivane, šta ima novo ovde u Haronu? Sad sam pričao sa devojčicama, pa sad iz prve ruke mi kažeš. Pa eto, došli smo u taj deo godine koji niko od nas ne voli, neka srednja jesen. Na lokaciji u Zvečanskoj pre dva dana smo postavili balon. Mada su nas od ozgo pogledali sa ovim mihovskim letom. Da, jako je lepo vreme, ali imamo tu praksu da rano postavimo balon, da bi tereni ostali suvi. I tako je bilo i prošle godine, bit će i ove. Znači iskustvo to govori. Mnogo nam to znači, mi bukvalno prskamo terene svaki dan i tokom zimske sezone. Što za igru, što za zdravlje dece, to nam je mnogo važno. A ne, predstavlja nam neki veliki problem jer imamo ova dva terena koja ostaju cele zimske sezone na otvorenom. Tako da mi svaki lep dan, kako u oktobru, veliki deo novembra, skoro ceo mart, a iskustvo je pokazalo i par dana u februaru, igramo napolju. Kad god je prilika. Posebno je to zimi, ovaj važno za ove turnire što se igraju na tvrdoj podlozi i za Ameriku i za sve. Tako, a sezona turnira na tvrdoj podlozi je već uveliko počela, evo sada za vikend. Puno deci naše klub ide na tenis Europe u Sofiju, zatim ide Španija, Malta. Neki na Kipar, možda ovi mlađi. Neki na Kipar. Nakon toga tradicionalno po 10. put naše putovanje za Ameriku, gde su većinom ove podloge koje smo zbog toga na prvo mesto i napravili, kako mogli adekvatno da se pripremimo za sve to. Tako da, eto, to je prelazak te letnje zimsku sezonu, ali, kažem, kod nas manje turbulentan nego što je to, inače, slučaj u drugim klubima. I radimo na istom broju terena, manje više leti zimi, program teče nesmetano. Da, ne gubi se, znači, ni onaj trenažni proces ne trpi. Da, svih 12 meseci je kod nas u principu kontinuirano. Sad ima i noviteta, video sam, posebno me zanima u vezi sa ovim piramidalnim takmičenjem, znači neka vrsta lige, pa ako možeš da mi kažeš kako je to. Pa dugo smo razmišljali zbog interesovanja roditelja i dece i uvek je taj problem sparinga prisutan u Beogradu. Ligaški sistem ima svojih mana, dovoljno je da dva igrača ne uspiju u nekom trenutku da odigraju iz bilo kog razloga, ne žele, ne uspiju da odigraju svoj meč i taj ligaški sistem se ne završi, taj ligaški ciklus. Piramida omogućava da, mislim, mi smo inicijalno poređali decu po uzrastu, što nije uvek idealno, ali eto, za početak je najpoštenije, a kasnije se oni svojim mečevima bore za svoje mesto u toj piramidi. Tako da, očekujemo da posle nekog perioda od mesec, dva dana dođemo do faze da su dobri na vrhu, srednji su u sredini, oni koji su malo mlađi ili su ne toliko takmičarski vešti su na dnu, ali vremenom i trudom mogu da izbore svoj put u bilo koji deo piramide. Tako da, ono što se uvek navodi kao mana s parenzima, ko sa kim treba da igra, ko je za koga dovoljno jak, ko je za koga preslab, ovaj sistem bi trebao da predupredi sve te priče, jer čim je neko blizu vas u piramidi, znači da je tu zaslužio svoje mesto. A vi onda igrajući protiv njega, pokažete da li je to onako kako mislite vi ili nije.
po meni najpošteniji, najpravedniji sistem takmičenja. Iziskuje malo angažovanje od samih igrača koji treba prema svom raspoloživom vremenu i obavezama da izazivaju svoje protivnike ako žele da napaduju. U protivnom bit će samo izazivani, što vam daje mogućnost da u najboljem slučaju odbranite svoju poziciju, ali ne ide napredovati. Znači morate biti malo aktivni da biste, kao i ovo znači, u životu napredovali. Plan je da ta piramida traje cele zime, vikendom popodne. Pa eto, vidjet ćemo. Treba bi da bude to neko rešenje za taj sistem čuveni sparinga. Glavno rešenje za problem sparinga po meni je klub. I to ono što je da. Zadnjih par godina zamrlo jeste u Beogradu i Srbiji. Mi stvarno pokušamo da vratimo način funkcionisanja kako su nekada previše 20 godina funkcionisali klubovi. Jer klub je mjesto gde imate sve što vam je potrebno, od kondicije, psihološke pripreme, sparinga, da, treninga, kod nas je sve neki proces usitnjen, putovanja po turnirima i tako dalje. E, klub je taj koji treba to da reši za vas. Da vam da obezbedi dovoljno broj dobrih igrača na jednom mjestu. Da, i ta putovanja i sve to, slažem se. Sad, jel možeš da mi kažeš koje su planovi sad u nekom najbližem periodu? Znam da ćete ići u Ameriku i da, tako. Do te Amerike, dok ostaoš nekih meseci i po dana, imat ćemo prvo goste iz Poljske, pobednike Champions Bowl. Mi smo ove godine odlučili da ugostimo pobednike Champions Bowl serije Umagu u kategorijama 12, 13 i 14. Aha. I u kontekstu toga već skoro pobednica kategorije do 13 godina iz Poljske dolazi za 5 dana kod nas. Nakon toga, kao i prošle godine, ekipa dece iz Grčke iz Atine, njih 12. Nakon toga neki naši stari prijatelji će doći da nas obiđu, o čemu ćete biti obavešteni. I pripreme puno turnira do same Amerike, kako pripremnih, tako i u inostranstvu koje smo malo prepomenuli. Dakle, Sofija, Španija, dve Malte. I uglavnom, brzo to će to vreme proći. Bavimo se otvaranjem viza koje su potrebne, organizacijom putovanja. Puno, puno toga, ali to je nešto na što smo navikli i to tako ide u principu ciklično cijele godine. Da, posle opet, čim se vratite i državno i ne znam, da, svašta će biti. Pa da, imate neka četiri špica u našoj godini, to je Amerika, onda kamp u Zlatiboru, Champions Bowl turnir u Srbiji, Champions Bowl turnir u inostranstvu i evo, da pa ja pokušavamo, pošto sam dve godine vodio jednu akademiju u Rimu, pokušavam da živim u vezi sa tim gradom koji je meni mnogo drag, tako da planuje kamp našeg kluba koji bi bio u martu u Rimu. Tako da bismo imali dva puta godišnje pripreme, jedne pre početak letnje sezone koje bi bili dakle, u Rimu i pre početak nastavka stvari takozvane letnje sezone posle godišnjih odmora na Zlatiboru. Da, znači svašta sledi, ali dobro, navikli ste na taj ritam. Pa to je neki običajan ritam koji je kod nas, tako da završim jednu aktivnost veću, krećemo sa novom i sve to. Želim da sve protekne uspešno, vidim da dece ima i sve više i da je guraju jedno drugo. Opet kažem, to je cilj, ali ako se za nešto borimo, to je za to da napravimo strukturu kluba. Da. Koji je kao krov za sve te aktivnosti te dece koje treba da im omogući. Naravno, svi imaju svoje priče, svako ima svoje ideje, želje, ambicije, tempo i sve to mi poštujemo. Ali ipak da bude jedna kuća koja je dom svemu tome, koja se to stavlja u neki kontekst zajedništva, jer na kraju, a to vidite iz priče naših najboljih juniora, Danilović, Kosmanović i tako dalje, vi neminovno ostajete sami. Oni koji su zaista dobri i koji istraju u svemu tome, neminovno na kraju ostaju sami i upućeni su samo na sebe i neki svoj mini tim oko njih, tako da to će doći. A ne moraju da žure sa te. Naša ideja je da taj trenutak odložimo bar do 15. 16. godine, da u društvu, u nekoj laganijoj atmosferi prođu te neke najosjetljivije godine, a vreme kad ćete sami putovati i biti po turnirima i po aerodromima, hotelima i raznim drugim lokacijama, neminovno ide za one koji zaista pokušaju da se probiju do tog profi tenisa. Tako da... Da se ne istroše, znači baš previše do tada. I mislim da je to suština cela priča. Hvala puno i srećno u narednom periodu. Nije
Sanja Ristić i Dunja Marić osvojile su titulu u dublu na ETA U12 turniru Center Sponsor Trophy na Majorki. Dunja Marić je u singlu osvojila treće mesto. Lola Radivojević je osvojila titulu u dublu na ETA U16 Baroko Kupu u Sofiji, a u singlu je osvojila treće mesto. U finalu dubla je igrala sa Ruskinjom Jaroslavom Bartašević. Ideja je, da kažemo, produžio se oktobar i lepo je vreme i iskoristili smo i tu priliku da napravimo, eto, pred samo zatvaranje, da kažemo, ove letnje sezone, da napravimo jedno druženje u klubu, gotovo svih članova rekreativne sekcije i članova takmičarske sekcije. Dve trećine članova kluba u obe sekcije se odazvalo vrlo Koliko rado. Koliko ih ima otprilike? Pa, ima otprilike 40 rekreativaca i 40 takmičara. Mali broj, još jedno 20-ak takmičara, 15 takmičara i 50 rekreativaca je bilo sprečeno, neki su, deca su neka na ekskurziji, da, da, da. Bolesna, neki rekreativci da. Rade, tako da, eto, ali u svakom slučaju, ja mislim da je ovo jedan ozbiljan broj ljudi koji prisustuje danas da, da, da. Ovom nekom, da I kako kažem, ceo dan, dinamo ovom da, da, da. Susretu. E, aha, i znači ujutro je bio i doručak, da, krenuli smo u 9 sati, da, doručak, pa kafa, čaj, sok, poneka rakijica i sada evo čekamo se završe neki mečevi, već je i ručak serviran, nakon toga malo nastavljamo sa mečevima koliko nam vreme dozvoli i koliko nam ručak bude dozvoljeno. Da, da, srećamo, stvarno lep dan i nije došlo to zahlađenje koliko su rekli, da, da, da. Dobro je, dobro. Ali bilo, boga mi je i dobrih mečeva, sad sam video, da, da, Kosta sa ovim rekreativcem. Da vam kažem, nisam ništa očekivao, sada nisam mogao da pričam, ali dosta sam iznenađen i nekim rezultatima ovde. Aha. I to je možda i prilika i da se i češće to održava, jer da, opet... Da. Rekreativci imaju svoj stil i nije lako njih. Takmičarima da se naviknu na te neke. Tako je, dok se naviknu na tako neke malo i ne znam. Slajsove, ne znam da... Teško je to brzo prebroditi i igrati. Tako da je bilo dosta izjednačenih mečeva i pobeda rekreativaca, što je super. Da, mislim, naši rekreativci su u suštini veoma brojni. Mislim da su oni možda, puno igraju, verujem. Igraju puno turnira veteranskih i mnogo su dobro rangirani. Ramska sezona nam je uvek, da kažem, malo neka veća briga, ali pošto nemamo baš naše terene pokrivene ovde. Da, vi ovde zapravo ste gosti sportskih centra. Da, ovo je gradski sportski centar i mi to koristimo i sve to u redu, ali nikako nemate da... Nemate svoj balon. Balon, da. Do duše, u Panču ima dva kluba sa ozbiljnim halama, sa ozbiljnim balonima, tako da to nije problem, mi sa njima dobro sarađujemo i već smo ugovorili određeni broj termina koji ćemo koristiti. Ostalo je još da pokrenemo još neke dodate termine za takmičare i za rekreaciju. Klub pomaže koliko je budžet dozvoljava, tako da uglavnom svaki put se trudimo da nešto dotiramo do termina deci i rekreacije. Da to bude prihvatljivo roditeljima. Da, roditeljima i rekreativnim članima prihvatljivo. Želili bi naravno na skorije vreme da i sami vidimo neku svoju... Da, ali to je da potrebno verovatno u saradnji sa gradom i tako da. Pa imamo neke, da kažem, naznake sada i dogovore, ali sve to ide polako. I to nam je jedan od ciljeva da iskoristimo taj veliki jubilej zato što
Da, retko koji klub je u zemlji. Tenijski klub, nego bilo koji klub, sportski kolektiv u bilo kom sportu u zemlji je dogurao do 100 godina. Tako da nadamo se da će i Tenijski savez Srbije i možda čak i ITF i grad Pančevo. Da, vi ovdje organizujete ozbiljne turnire. Da, i ITF i Europe, pomoći u toj organizaciji, pomoći još nekim dodatnim sredstvima. Ne mora to da budu novčana sredstva, to može bukvalno da bude neka organizacija, da, nešto što može u materijalu, da, za halu, materijalu, za balon ili kako već to može da doprinese. Da, da. Već smo krenuli sa nekom lako tom pričom. Ćete ono obeležiti, da, sigurno. Da, svakako, da, da. Moramo da napravimo i to jedan, nije to veliki događaj, da pozovemo prijatelje, klubove, da, i za celo Pančevo, i Tenijski savez, i sve koji su u našem klubu, i jednostavno vidjet ćemo da to napravimo, a da kažem, u nekom periodu kraj septembra, početak novembra, jer je to neka sezona, da kažem, pri kraju, dosta se igra tenisa, pa i odmori su juni, vreme i august, još može, pa da, da dozvoli, i da napravimo tu i da bi mogli što više ljudi. Ali ima još vremena, da, nego eto, samo da spomenem. Da, pa da dobro, spomenem, ali to je ozbiljna priča u kojoj stvarno mora jedno, sigurno 6 meseci ranije da se krene u realizaciju da bi to ispalo kako treba. Da, da, da.